Ох, знамя, ох, знамя. Mi smo otišli u Kan, ja bih rekla, skroz nespremni. Znam po tome da nismo imali ni ploču, a nismo imali ni snimak. Znam da si još moj, plaću noćas grdo. Ja sam bukvalno preko noći bila poznata. Posle Eurovizije svi su znali za mene. Tvoj osmeh još sluti. Da je naša Eurovizija izgledala dostojanstveno, elegantno, ozbiljno. Tu se slušala muzika. Znam da si još moj.